Zdravo, zdravo, dragi moji ljubitelji serije Manet i drugih turskih serija. Najava za 167. epizodu serije Manet je tu ispred nas. Sehe trči za Jamanom, zatvara vrata i govori mu da ovoga puta neće da ga pusti da ode bez oružja i predaje mu pištolj. Ne želim ništa da ti se dogodi. Gleda ga veoma značajno, a umeđu vremenu otmičari govore Iqbal da ustane i da je vreme da krene. Ona govori gde, a on joj govori ustani, vreme je da krenemo. Dosta mi je ovog cvilenja od ove žene i prisanja pištolj Iqbal na čelo. Iqbal će se vratiti, pita Zija Sehera. Seher ga gleda tužno i teši ga. Umeđu vremenu Jaman je pored drveta i pokušava da digne drvo. Ja znam njega. On će održati svoje obećanje što je rekao da će vratiti Iqbal, govori Seher Ziji. Za njega je obećanje kao zakletva, govori Seher. Otmičar umeđu vremenu odvodi Iqbal do nekog jezera i baca je na pod. Peri pištolj u nju i govori: ovo je završena putanja za tebe, i čuje se pucanj.